I ovo se desilo, Dragan se vakcinisao. Hvala Domu zdravlja Zemun koji su to uspeli. Ovo je sve pod prisilom ćerke, napisala je mlada glumica i dodala. Glumac Dragan Gagi Jovanović vakcinisao se danas protiv koronavirusa, a njegova ćerka Anđela sve je zabeležila i objavila na društvenoj mreži Instagram. Ako želite sami da odlučujete o sobstvenom životu, nemojte praviti deci, citirala je svog oca Dragana Jovanovića, a njegova ćerka Anđela Jovanović.